U ovom videu pričamo o 7 jako teških navika za održavanje koje su po mom mišljenju ključne za srećan i uspešan život i realno se isplaćuju na svakom koraku. Kako sam ja u svom životu radio na svakoj od ovih stvari pojedinačno, jasno sam istog trenutka osjećao benefite koje ona donosi, baš iz tog razloga to želim i vama, dragi superhumani, tako da pre svega krkni taj subscribe, kad uđem u priču to možeš da zaboraviš, a to je jako važan korak za tebe. Na prvom mestu, odlaganje zadovoljstva, dakle prva stvar o kojoj želim da pričam, jer mislim da je jako važno osvijestiti je i stalno je osvežavati. Mi živimo u svetu gdje je sve instant, gdje je sve šareno, zanimljivo i dosta je lako naći neko kratkotrajno zadovoljstvo, pre svega gledajući nešto na telefonu ili drugom ekranu, radeći stvari zbog drugih ili zato što oni misle da tako treba, pa nas onda hvale i tako dalje. Sve su to stvari koje nam nezasluženo i veštački dignu nivo hormona sreće i ostvarenja dopamina, osim što nas kao po pravilu u nekom trenutku čeka pad raspoloženja i koncentracije, veći problem je što se naš mozak navikava na to da se lako i jako brzo osjeća dobro, ispunjeno i onda mnogo slabije želi da sarađuje kod nekih prirodnih načina da se podigne nivo dopamina. Jednostavan ogled odlaganja zadovoljstva možeš da napraviš tako što ćeš jednog jutra kad se probudiš da napraviš nekoliko vežbica, razmrdaš se, istuširaš se hladnom vodom i izađeš na sunce na 10 minuta, recimo da prošetaš. Velika suština je u tome što odlaganje zadovoljstva drži mozak podešenim da se trudi i cima na duži rok i ne očekuje rezultate odmah. To je jako važno. Svi projekti i uspjesi u životu traže vreme i naravno evaluaciju i treba se držati sposobnim za velika dela jer svako od sebe to u suštini očekuje. Iako je odlaganje zadovoljstva definitivno jako moćna stvar i već na dnevnom nivou se isplati, jedna od najboljih navika koje se mogu steći je izbjegavanje odlaganja i oklevanja kada je većina akcija u pitanju. Tu dakle spadaju preterano razmišljanje, taktiziranje, analiziranje, razvijanje negativnih scenarija bez veze i sve ostalo što te sprečava da počneš. Ja znam mnogo ljudi koji su imali dobre ideje i mnogo onih koji su imali ozbiljne veštine i ništa sa time nisu uradili jer se sam početak akcije razvukao, a samim tim su i okolnosti onako postale drugačije, njihova stvar je postala nešto što sad, na primjer, svi rade ili izašle iz trenda, ili je jednostavno njih prošao taj nalet motivacije i pretvorio se u neku nervozu koja često ume da se pojavi kada imaš neke očekivanja od sebe, ali ništa ne preuduzimaš, a prolazi vreme. Ja kad sam otvarao prvi tim, počeo sam da treniram i da kačim snimke treninga na društvene mreže još dok nije bilo podloge na terenu, bukvalno. Siguran sam da sad razmišljaš o nekoj svojoj akciji koju odlažeš već dugo i planiraš da joj daš gaz do daske, pa ću ti ipak za kraj ove mini priče reći da nije dobro uvek se zaletati, kako ja to kažem, ono, ići na trkača. Ako nemaš zdrav razum, ako nemaš dobru moć procene i planiranja, izbjegavanje odlaganja možda i nije tako dobra opcija. Dakle, sve prvo stavi na papir, napravi plan, obezbedi sebi kontinuitet u bavljanju projektom i onda, naravno, zaleti se i sve snage napadni ga seljački. Sljedeća navika je u stvari jako napredna veština i umeće da kažeš ne u mnogim pravim situacijama, ali na primjeren i ljubazan način. Baš to je osnova asertivne komunikacije i uopšte zastupanja svojih interesa i ideala. Vrlo važna stvar. Koliko ti se često desi da se u nekom društvu nađeš slučajno pa ti je glupo da odeš odmah iako znaš da je to gubljenje vremena? Da li radiš stvari zato što drugi misle da tako treba ili možda nešto očekuju od tebe iako ti ne deliš njihovo mišljenje? To su sve jako česte situacije u životu i što više iskustava imaš, sve jasnije treba da ti bude da je odnos ne i da u životu jako neravnopravan. Ja mislim da bi došli do onog pravog da, moramo da kažemo pravo ne bar 9 puta, ako ne i 99 puta. U ovoj priči nikako ne želim da te uputim da budeš ono sebični, neljubazni samotnjak, već da uvek kreneš od sebe i svog verovanja i da u komunikaciji na kraju krajeva budeš jako otvoren i asertivan. Kažeš lepo ne ako si za ne. Tu nema ništa loše, osim što će prevaranti, paraziti, šlihtari i ostali da totalno nestanu iz svog života, a da ostanu oni pravi. Sljedeća stvar je kvalitetno spavanje. To je sigurno najzapostavljenija dobra navika u životu i to ne zato što se njom niko ne bavi, već zato što mi provedemo trećinu života spavajući. Mnogo ljudi se uspavljaju ispred TV-a,
polusedeći uz pomoć alkohola, lekova, gudre. Ja ti predlažem da posle ovog videa odgledaš nekoliko mojih ranijih videa koji se bave upravo tom temom. U jednom trenutku osvešćivanja važnosti kvaliteta sna shvatio sam kao što se pare troše na kola, oblačenje, putovanje, tako treba investirati u svoj prostor za spavanje i uopšte sredstva za spavanje. Znači, dobar dušek, dobar jastuk, dobar pokrivač, to je nešto što baš dugo traje, baš se dosta koristi. Što se samih dnevnih postupaka tiče, sigurno da na prvu svakome može da pomogne ograničavanje kofeina i gledanja u ekran par sati pred spavanje, izbjegavanje prejedanja također pred spavanje i još neke jednostavne stvari o kojima sam opširno pričao u prethodnim videima. Izlazak iz zone komfora je još jedna stvar koja se isplaćuje na svakom koraku, pogotovo posljednjih godina kada je za opštu populaciju život postao sve komforniji i sve bezbedniji. Svima je danas lako da sede u svom toplom domu, da se ne kreću. Ja sam na primjer imao baš nervozu i problem sa javnim nastupom kad sam otvarao prvi tim, a ceo koncept sam zasnovao ovo na tome da je trener baš centar dešavanja i da se konstantno tokom sat vremena treninga obraća grupi od 15-20 ljudi. I iako mi je na početku bilo neugodno da budem ono glasan, otvoren, go pred ljudima, nisam go, ali sam baš ono izložen totalno, kako sam to savladao, shvatio sam koliko je to važno i koliko je korisno uopšte imati svest da neke stvari prema kojima imamo otpor mogu da postanu upravo naše vrline i prednosti ako ih sagledamo realno, a ne kao kukavice ili da izbjegavamo taj problem. Moj predlog za tebe i moja svakodnevna praksa su stalno izbacivanje, dakle, sebe iz zone komfora, konstantan rad na nedostacima i manama i otvorenost prema svemu što na neki način u glavi postalo nepoželjno i odbojno bez nekog preteranog razloga. Konstantnost je nešto o čemu ću sigurno najmanje pričati u ovom videu, ali ću pre svega da kažem da je većina ključeva za uspjeh upravo u konstantnosti. Svako danas može da odvoji vreme i energiju za neke stvari poput pisanja, čitanja, treninga, učenja neke veštine, ali samo onaj ko može da odvoji sat vremena dnevno svakog dana tokom recimo godinu ili dve, samo on ima predispoziciju da bude izuzetan. Upornost i konstantnost je sve što ti je potrebno da nadmašiš vrhunski talentovanog lenjivca, realno. Posljednja navika koja je meni od svih ovih posljednja došla je traženje tuđeg mišljenja i tuđeg iskustva. Feedback, kako se to kaže na engleskom, je osnova sticanja realne slike o stvarima koje su nam u životu dovoljno bliske, važne ili uključuju emocije, kao i mogućnost da steknemo realan uvid u to šta drugi misle o nekom našem projektu, nekoj našoj osobini, proizvodu, izborima koje smo napravili i svemu ostalom. Ja sam kao jako tvrdoglav čovjek prirodno predisponiran da teram svoje bez obzira na sve okolnosti. Često mi se dešavalo da pet ljudi me ubeđuju nešto, ja im ne verujem. Verovatno najvažniji primjer ovoga što pričam dolazi sa strane mojih najbližih, dakle kumovi, braće i to, sa kojima sam u velikoj meri uspeo da napravim odnos u kome jedni drugima stalno govorimo baš ono što mislimo i u tome smo uvijek u stanju da se ono fokusiramo na suštinu koja glasi da smo zauvek u istom timu, da zauvek jedni drugima želimo samo najbolje i da je sve konstruktivno u suštini. Ako nešto ne valja, odmah pričamo o tome. Vratit ću se opet na ono što sam već jednom rekao, a to je da bi moglo biti korisno tretirati svakoga ko nam je ušao u život kao nekoga sa misijom da nas nečemu nauči. Barem tako treba da se ponaša. Stigli smo do kraja ovog videa, dragi superhuman, i nadam se da vam je prijala ova priča i da imate šta da izvučete iz nje. Ukoliko želite da se bavite unapređenjem svojih svakodnevnih navika, predlažem da svratite na moj sajt superhuman.me i da pogledate digitalni proizvod koji je ujedno i izazov 51 Broken Challenge. U okviru njega dobijate jasne smernice za sve one moje superhumanske navike i verujem da će vas to jako motivisati da se tome posvetite tokom 50 dana i da ćete onda 51. dana u stvari upoznati svoju najbolju verziju. A vi naravno, dok ne izađe sljedeći video u kom se vidimo, binđujte malo po ovom kanalu. Ćao, čao!